Dobro. Dobro. Ja na mnje dala. Dejan. Dobro jutro, dobrodošla. Zvini, ja sad ne znam ušte gde si ti, nekako mi se... Evo, evo, tu sam te, sve u redu, da. O čemu piše tvoj Hello? Ekskluzivna priča na naslovnoj strani magazina Hello, zapravo ekskluzivni događaj. Venčanje o kojem se pričalo i venčanje o kojem se i dalje priča. Viktor Trojicki se oženio, Aleksandra predivna mlada, zablistala je zajedno sa njim na naslovnoj strani magazina Hello, koji je imao ekskluzivno pravo, ta reč se mnogo ponavlja, ali zaista smo ponosni na ovu priču. Prvi intervju sa mladencima samo za naš magazin. Na preko 20 stranica donosimo sve detalje ovog spektakularnog venčanja i 90 fotografija slavlja koje je zaista bilo predivno. Kako su izgledale pripreme, potom venčanje u crkvi, a onda i ono fantastično slavlje u hotelu Crown Plaza. Zaista mnogo detalja, predivna priča i dirljiv intervju dvoje mladih zaljubenih ljudi koji će u junu naredne godine postati roditelji. Uz to donosimo još fantastičnih priča, intervju sa Eminom Jahović, Jelenom Janković, ljubavnu priču princa Harija i njegove nove izabranice, holivudske glumice Meghan Markle i modni editorijal Sanje Marinković i Jace Pejović. Oni su se vratili malo u prošlost, otišli u 20. godine prošlog veka i zaista predstavili onako magičnu modnu priču uz fantastičan intervju. A ono što bih najavila što se dešava sutra, to je Royal Party na Belom dvoru, Hello Royal Party na Belom dvoru, na kojem će se najiščekivaniji red carpet ove godine, na kojem će prodefilovati celebrity zvanice i svi ljudi u ovom našem poslu iz javnog sveta. Zaista događaj koji se čeka, onako ispraćamo na naš način i ovu godinu, a sve detalje vidjet ćete u narednom broju o kojem ćemo pričati i više naredne nedelje. Dobro.